Mislim da isto tako kao što ti pričaš, da želiš nešto od svog dečka, muža, tako i ti trebaš neke stvari. Ja jesam takva. Da. Ja baš to jesam. Da, baš. Ja jesam takva, zato imam, mislim da imam... Ne da to, da ti doprinosiš kući, nego da naučiš da kuvaš, da spremaš, da pereš, da peglaš. Isto. Jebem ti, mate. Vara sam popšila. A sad ćemo tako. Ti možeš da uzmeš da opeglaš nešto. Ja sam takav, ono, da opereš, da... Mogu tebe zapati. Ja kad dođem kući da razumeš. Mogu tebe zapati. E sad, kako to zvuči? Kao da tebi pričam, je tako? Ne, nisam tebi pričala. A ne, samo nego ti tela, kažem kako to zvuči. Ne, samo sam htjela se opravdam malo što sam pričala. Da. Kao idi pjačka, kao... To leštine moje male. Malo se perem ovde, i onda sam uvodila tebe, kao što... Ne, ali počela si tako kao što nisi, ne razumeš momke koji ulaze u realitet, to si, tako si počela. E, a da, to nam je tema bila. Da. I da meni neko rekao, pošto ja znam kako ti muškarce vole, to ne, nisam, zna sam da ne mogu ovde da nađu. I ja mislim da si ti jedan u milion, si jedan u milion likova koji su taj tip kao što si ti, tog. Što bih rekao, Brandon Lifestyle-a, da je ušao. Znači, to se, naravno, i podržavam to apsolutno. Samo si ti prosto imaš toliko samokontrole, toliko si... toliko si imaš samokontrole, toliko si stabilan da ti kao takav lik ovde možeš da izguraš 10 meseci. Kapiraš što je... Ti si ovde pobedio sam sebe, kontaš? Bukvalno mislim da si ovde pobedio sam sebe, što je, po meni jeste pojenta da pobediš sam sebe, ne druge, nego svoje slabosti, najveće. A počela se pričam to da sećam se da kući ono to kada kao pogledam reality i tako dalje, i kada mi je bila kao ponuda da uđem, kada sećam se, znaš ono sedim s drugaricama, već kad sam potpisala ugovor, nebitno sa društvom i si kao, nemoj tamo se zaljubiš, tamo ko se zaljubi najgore prođe, znaš, jebi ga tamo drugačije kad teško ti je, ako imaš svađu sa nekim i napolju, razumeš ono, pa ti kući teško, izađeš teško, teško ti šta god uradiš. Kaže, kao ono je tamo, ono, kao ne možeš nigde ni da se ispred, ne možeš ni da i kažeš sve u besu, tu nema nazad, to ti tamo daješ. Kao, ja se, sjećam se kao juče je bilo, kao ja znam koga bi ja tamo se nevim, koga onda krenem da nabram degenerike koji su, što ga mi prvi, koga bi, mislim, niko nikad nije bio, znaš, da kaže da se zaljubi, znaš. Drugo je ovde kao kad si već ovde pa se zbližiš. Ali kao, tip ne, naš, tip ne. I ovaj, i desi se sve ono što, sve što nekako, ba nema šanse. Sve, kapiraš sve što sam, a ja inače mislim za sebe da sam jako pametna. Mislim, očekavno da nisam. To ne znači da si ti glupa. Pa ne, nego nisam računala na te neke stvari. Samo neke osjećanje i emocije ne može kontroliš. I ja i dalje stojim pri tome da ovde nisu pojačane emocije. I kao... Nisu, isto je krapo. Isto. Samo si 24 časa s nekim. Naravno. Samo ovde si 24 časa s nekim i naravno da se zbližiš brže. Zato je pojačano. Ja, ti ja da smo napoli dva mjeseca, znam da ja bismo se mnogo manje puta videli, mnogo bismo manje puta spavali. Znaš, ti bi završavao neke svoje stvari, ja bi završavao neke svoje. Ne bi možda toko postalo to jako za dva mjeseca. U ljubavi, čekaj, ovaj ti baš miti se ružan, odvratan, evo ga. Izlazi. Koje buđe si dobio, Nikola? A? Koje si dobio? Da, bravo. Ha? Ja sam potrebno u visoku solucu. Svoj materiju. Ja sam otvizni. Ja ne mogu zamisliti da se ovde vežem za nekog, a da kao napolju, kao, e, napolju sam, nisam više vezan. Kako? Znaš, kako ovde zavoliš nekog, i da li prijateljski, da li prosto si zavoleo, osjećaš, uf. Put se broljivo i nekih sitnih buljica, šta je? Što si spavao, ono? Od garnisere? Od buđave garnisere, vidiš kako ljubo i odeš od mene. Šta radiš? Gde su ona činješ, ta crvena? Daj da ti izvodim taj ekser. Šta ti je to crveno? Baš me zanima. Ovo? Da. Znaš, ja mislim da je puka kapilar i ostalo je tako. Čak mi se možda malo raširila.
Možda i od sinusa nešto, mislim, ko znam šta. To nisam imao. Nije od sinusa, nema. Viš kapilar? Da, znam, zato... Mislim ali da... ovaj obraz ništa, mislim, malo, ali nije toliko. Mislim da su baš kapilari. Mm. Da puku i da je to tako ostalo. Ne, svi pitamo redom. Kuvaj ga barem njima. Ne želiš? Ne. Ti ne smiješ? Sam mislim. Sve. Znaš ono što obrve čupaju ali sa nekim ovako končićima pa idu? Svetljim, skraćuju. Kako radit ću? Ne, da postoji to i za kosu. Stvarno? Uzmo ovako, ne znam, sad je to tačno, isto ovako konci. I sad, ali ne da ste šiša ovako, nego znaš ove dlačice što, da. Dlačice što štrči, lupa meni sad ovako na rektrista na svojim štrči, i ovako tuc, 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 i no to i sa vatrom pora. Vidi, to sa vatrom vidi. Samo mi si trebaš neko da... Mnogo se smršao. Ali ti je lepo, što se nagruo. Jel ti kapraš da mišići dolazi definicija do izražaja tek kada skidaš salu. Zato ljudi su, treniraju i na dijeti su. Kapraš? A rastu. A ja ne, ja sam se osušao svoj drugi zadnji. Alo, bro, znaš ti koliki si postao. Pidi, pogledaj se. Malo sam ljubav. Šta? Malo sam ljubav. No što sam... No. Lazi se, bej. Vidi nos, dvi. Da tačno ti ovde... Neka uža, jel? Ovo ti je uža. Nozdrava. Šta je ima? Šta je da je nerik moj? Ima ovde... Jesi vidi to uljubljenje? Aj, ok. Malo. A mama se vidi? Malo se vidi. To. Pipi. Rupa. Kako si dao? Šta si dao? Pa da praći. To ti napravili rupu? Što ste rupu napravili? Zato što kad se nos čuk... Možeš onaj kilurom da napuniš? Neću, mi ću ne smetiti. Ne potim ja sad kao bojmo ono. Najgore je ono kad si u liniji sve. Ne, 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 nisam, baš nisam. Kao lutka beži, tamo je užasno. Pa onda bi trebalo 100 stvari, znaš, mogu do sutra tako ako hoću. Mislim, volim, više se istripujem, znaš, kao ležim, blejim. Kao što sam jučer rekla, kao za grudi, ja ću veći, sačeo, Bože. Pa ne, mislila sam malo. Ne, zato konstrukciju mi je top i, to, i čak sam mi možda i malo veći. Iskreno. Pa mislila sam malo, a ne mora. Znaš kako sam ja sura, sedim dosadno mi, blejim, Google, znaš, krenem s internet, znaš ono kad ukucaš nešto, jel radiš to, ukucaš na Google nešto, i onda odeš, i onda lupam, hoću da, ne znam, gledam obrve da ja prepravim lasterom, onda odem do podizanja kože, da ti se podi, i onda dođem do toga da u Turskoj to što se radi, to što je Ana bila ovako se zatežu oči, razumeš, i ovako kao ostane. I onda nisam ušla ovde, otišla bi tamo, ja sam se već bila zagrela, vidjela da vidim da nimam vreme da odim to da odradim pa da uđem, onda mi on rekao kao nemoj bolje, ne daj Bože, zato što to je mnogo zajebano jer ova koža nikad ne znaš kako će se opušta, uvijek ti se ovo, znaš kako stariš. Kako ovdje kad zategneš me, mutnije ti bude. Da, vić. Malo, da, malo. Ovdje ovako ti naprave rez i ovako stani. Otprilike ovako. Nije to ništa puno. E sad možeš da uradiš kona, ona je baš ovako radila, razumiješ? I malo ti se sjebe vid, ali kažem da se navikne. Jer ti ovo sad zategneš, ali ta koža se vremenom, razumeš, ono opušta, malo se vraća i... Ne, to sam mislila ta. Ali ne zato što kao sad nešto hoću da budem lepša, nego što to kod cijeli mi ono što naš malo. Istripujem se. Kao ti kad odeš hoćeš da kupiš... Najgore je raditi nešto iz osobe. Pa nije, nisam ništa zažela. Zažela sam za ovaj, ali to sam kao... Više zato što nisi preterala ništa. Da, baš nisam pretrala ništa. Mislim da baš imam meru što god. Nisam ni nosio mnogo mali rado. Ravan mi je ono, ali nije mi onaj, onaj prčast, onaj mali što kao sad svi, onaj koščat ovako, nije, baš mi je, ljudi ne provale uopšte sam rado nosio, malo se šokiraju. Za usta se malo i vidi, ali više mi se vidi ovako iz profila nego kao da su mi nešto velika. Dobro je sve. I kosa ti je top sad. Da.
Šta bi? O, raspali me jebe. Slučajno pukle. Šta slučajno raspali me, bre? Ne, ovako sam rastegao i pukle. Sad ću ti izađe crveno 100%. Morat ćeš na operaciju plastičnu. Plastičnu. Evo ga! Nije, bre. Raspali me pomodrim. Skopčali mi se manjke. Znaš šta je najgore? Kad se uštinem ovako. Ajde. To. Kenta paka, kenta paka. Jelena, nešto mi nisi baš uvinkla. Jesi ti opet ofarbala? Dobro ti. Crno si skroz. Ovde si zift. Zift, zift, zift. A šta pa? A dobro, ne vidi se to toliko. A šta ti je? Šta ti je? Se najelo. Ima ženski problem, a? Ide ti se. Pa šta ne ide? Pa idi uzmi jebote. Idi uzmi od nas. Kar posle, druže. Idi pojedi govno malo. Kakav reta tu veš. Pa nije tačno to. To ja ne verujem. Ja verujem. Ja ne verujem. Ne, iskreno ne verujem. To je rekao. Ne, to je rekao davno. Je. A što je pravio iznenađenje? Nije on, to je ona njemu pravila. I onda dođe on. Kome pričaš? A? Pa sad za ove informacije što je pričao. Znaš, i onda dođe. Zaista ovo, bane, što ovo što je bilo isto. Znaš što je najveće sad? Opet mi je kupona nisku priču kao preučešće. Na primjer. O, iscrpila ti je energiju. Ajde, prvo da krenem. Sluša si, rekao si da si očuvao tu nije. Naš, jel kao što si krenuo si 20.000 dinara, tako je, osjećaš se malo da si večito ti, mislim ti si tako, ti to... Razumeš me? Otkad je mati u pitanju? Da. Eto, jesam rekao i šta? Evo, to mi se radi, treba imati muda ovdje. Slepi si želci. Samo muda. Hoćeš nešto najishranjeno? Samo ih treba psovati. Ja bi mnogo više imala i razumevanja i mnogo bi se više potrudila da bude bolje. Ja neću Jelena zaboraviti scenu. Isto je bilo samo sa drugom osobom. Ovde je bila Mićina igra istine. Nemo ubijanja, brate. Ja ti kažem pa... Mladin rekao da se zaljubio. Ona je istrčao. Ja trčim za njom, trčim. Ovako, to je ovako, pada ovako glava, Jelena, suze idu pravo dole, ovako, ovako, šus, šus, i ovako stojim tu, razumiješ, nešto, pa donesi cigaru, pa, znaš, sve trči to, sutradan, prek sutra, svaki dan priča i ovo, ono, sve okej. Okay. I scena za Novu godinu, gde je u zatvoru, a ona ovde igra s njim, kako da me sada gotivim ovako? Ja nisam videla hladniji postupak, koliko moraš da budeš? Kapiram ja da i hoćeš i da se osjećaš za neke stvari i sve to. A ti si nekog nekada voleo. Kako možeš nekom to da urediš? Pa sve i da te neće te prizna i sve da mu nađe novu ribu i sve da nikad... I sve da si igrao sa tobom. Kako možeš da nekoga si, koga si voleo da budeš sposoban tako nešto mu odrediš? A ja to ne tu raskroz isključujem. To je njihov konflikt, to me ne zanima, to me apsolutno ne zanima. Kako možeš da budeš sposoban za takav postupak? On je u zatvoru, a on ovde igra sa... A tri dana pre toga sam ja tu trčala tešno na tomu. I sad kao, kapiraš, ne mogu više ja da doživim ozbiljno takvu osobu i te emocije. Meni je žao, ali
Sad ću ja tu opet okolo da igram, da grlim, da... Ne mogu, žao mi, ali... To neko pustio priču da Maja jela gom. Nemam utisak da bi se moj trud oko te osobe ikad cenio. Ali to je istina, stvarno postoji. Za tri dana ćemo nešto drugo. Kako bi mi će da uđe neko novi, opet bi bilo krk, znaš. A šta je radila majka? Ne mogu da dajem energiju za ljude koji mislim da su sposobni za baš neka hlada, hladna zlodela. Razumeš? Napravila neki pokret rukom koji izgledao kao da je došao... Ne. Tampo, šta? To je mogao bude moj brat. Tampo stavila ili govor, šta? Moj drug, neki. Što ne vaginoletinja? Meni bitna osoba. U kecu, gnizam. Nego meni ništa lično nije, pa ovako sve, znaš, imam razumevanja, ali... A dobro, nema veze. Eto. Šta je bilo? Pa, kao Mirko nije rekao da je Taru, da je Luna kao... Samo je rekao da ide svoj govor. Da je rekao kao... Izašao kao u novinama zapisnik iz policije kako je Marko maltretirao Lunu. To je bilo kao... Moja spavalica, ne. Moja buljava stvorenja kad pomili oči ovako ići na Đorgana, samo se ništa namišti, kaže mi, nadovar hrčkicu, ja ste idu spavali, onda ja moram tu da igram okolo, da ga čačkam, da ga mažem. Ko znam se svi srpojte? Da ga mažem. Ako. Što si tu legla? Radi se. I onda moram da te... Da vidim šta se dešava tu. Šta je buljavi moj isti. Šta si je naljutio, šta je sanjao, šta ga boli, šta ga ne boli, što je nervozan, što... Šta mu se mijeta, što si se nervirao. Ne postoji preboru, izbjena radi. Ne, pošto mi je. Ne sta pesmu mora. Pusti ću... Da je jedan pesmu i njero brata. Pa što sam odložio? Zato da ne znaš to? Ali sad da kuhi, molim. A sve, ako je bilo dok ne jedno. Na početku izgledu. Pa kako od majmune do ljubavi? Za dva meseca. Su se zvali majmune. Majmune? Mislim, da. Majmune? Majmunčan. Tako smo zvali se vreme. Kako od majmuna do ljubavi? Je samo... I na kraju sam bio majmun. Da. Može će biti. Može i budem. Opet. Možeš samo budeš moj majmun. Za mene. To je jedino kako možeš u životu budeš majmun. Samo ja mogu ti zvati majmun. Ja kažem da, moj majmun. Što ćete pišiti? Moj. Kako su tvoji? Onda se namestim za ovakve stvarčice. Onda se uživim. Ti lakše kad mi tako malo vređaš, pa onda kao ne voliš me puno. Ili mi muči? Kada te ne voli? Pa to kao pacu, kao ne voliš me, kao ja sam pacu. Thank you.
Me Maja da uplate. Sam ono drugo da iskreno. A dobro je dečko ovako. Pa jesi. Dobro. Šta uradio sebi, šta ti? Dešava se sve u pičku materi. Gdje otišli moji hrti? To je to. To je to. Ovo je frizurica, no. Ali novi hričak. Hrabi hričak, šta god mu kaže, on kaže, ajde može. Barba trši. Sve može trši. Ajde ovo, ajde ono, sve može. Samo udri. Pa mislim, moj ovako, ne za to. Ko te ne zna? Da li je moguće si to pomislila? Ne znam da si ti ranije bio toliko lepi da si sad postao meni. A? Lezite. Lezite. Sada si mi mnogo lep, mnogo. Vidite se. Sada je ranije kad sam gledala. Može ne bude danas? Bić. Bić. Co je ne? Možda je ne. Pa možda je ne. Na koji ovaj? Bilo koji. Nije velika razlika. Ne ti nos? Dobro.
raspala se. Šaljite mladinu kako jede kobra, molim vas. A nosi si skrivi od kokaina, verovatno ti je duro vetar jak. Pa čim ti tako? Misliš da mi pretjerano sa ovim grljima? Rekla može da se drugačije protumači. Znači, ovdje ne smaš dvosmisleno ništa. Pa ja isto, ono ko za luk... Šta mi gledaš tada? Ne želiš mi se ti bude naštio? E dobro, reći mi. Kako misliš da pretjerujem? Šta je, da ti se ne grli? Da mi se ne grli, ne biti grli, ne biti mi se... A što? Šta? Ti meni grli, kad nećeš grli mi. Kad ne osjećaš to grli mi. Molim ne se radaj da te ne ubijem na mjestu. Možda sam ti bacila magiju. Hoću, znam ja to. Šta je? Hoću da pitam. Da li si šokirala što ti ja zajedno? E, da. I ona, ti bilo čudno što smo ja i ona zajedno? Jel si šokirala? Kako nije bilo tu? Kako nije bilo je? Ej, mi svi mislimo da nje nema 100 godina. Ona samo mjesec dana nije bilo tu. Samo mjesec dana, ba da. Kako da nisi bilo tu, jebate? Što sam ti rekla da bi ja bila ljubomorna da je moj dečko fotografisao? Jeste bre, jebote! Jeste, jeste, bravo. Jebate. Podsjeti me na fotografisanje. Čekaj da te zviznim, da ti fotografisanje kad će ovako neko podsjeti. On da fotografiše 7 bivših riba. On! 40 ljudi. Na planeti, zemlji. 40 ljudi. Kao, ja to volim da podao, izvini. Uuu, profesionalno radim. Sutra ću za porno film. Profesionalno, ja to volim. Ma majke ti. Ozbiljno. Stvarno, voliš fotograf. Ko Stefan Kajder, dakle, oći, oći on. Slikam svadbe, slikam sve. Si gledaš sahrane? Kako je to bre? Ovo rodno neće ni biti. Spremali smo se. Kakvi su tada ideje pa? Ja sam gledala taj klip jedno 10 minuta i suze su. Znate kako su poruka? Na Instagramu? Da, na Instagramu. A mi da će jedno zagrevanje. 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 Zagrejavanje. Meni s fizičkom sad nije jasno. Zvore. Prekini! Prekini! Joj,
čuo to. Volim. Šta voliš? Šta? Kako znaš da to voliš? Kako znaš da to voliš? Ja! Psanjen sam. Joj, majko, ne neću... Kako ja to želim, zato što mi to nisi, razumeš? I ja da moram da sanjam to. Majko, mi lako, slušaj, kad me budu gađale pape na pijaci, ti ćeš da... Tebe gađaju na pijaci. Da. Ti pijacu nisi prošla, druže, pored pijaca, ni ne znaš kad si ide na pijaci. A, čupaš me! Kad si ide na pijacu, koliko sad? Ujutru, 8. Šta si kupuje na pijaci? Kupus, paradajz, krastavac, luk, brašno, ulje. Popalim ti pa se bulje. I? Sve ovdje što kupuje se. Alo bre, alo, bre, nemoj! Gdje govnara mali. Ivana, a šta te to restartovalo? Šta te restartovalo od Baneta? Šta te to restartovalo? Šta te restartovalo od Baneta? Jeste, a? Ima klipovi neki ili... Ili tvoji su te malo ono? Komentari ljudi to. Ne. Komentari ljudi su mi samo naveli da odem i pogledam zašto to tako. Dobro. I onda, ne bi vjerovali ljudi koliko se neke stvari drugačije vide kada subjektivno doživljavaš i kada sa strane pogledaš. To je razlika velika. Mi ovdje jednostavno mnogi stvari zaboravljamo. Zaboravljamo zato što... Želite razliku gdje bi mene. Ti želi se brzo da gledamo, ali osim mi smo svi na druge. I onda kao, ajde, nema veze, zaboravit ću na sve greške koje neko pravi. Onda sa strane kada pogledaš i s čiste glave, baš oporavljen, vidiš šta je neko, na šta sve neko bio spreman, šta neko A čekaj, ti onda tada vidiš samo loše stvari? Da, to je sam ja tela te pitu. Razumeš, u tom trenutku ti vidiš samo te loše stvari koje možda ti tada nisi ajde vidjela, ali kako zaboraviš? Sve dobro. Sve dobro. Mali Ricardo! Mali Ricardo! Ti meni smetaš ujutro, ja tebi smetam u tvojoj... Dobro, mi za to ne znamo. Ovo ti neke stvari koje radio, ali... Sviđa kao ću ja, kao? Ti kad si onda izašla, on se kao... Ne prestala zaljubljena prema njoj, znači ono što je ono... Ne, prema tebi. Nije prestala zaljubljena prema njoj, znači ono što je ono... Ti baš ono, znaš, kako... Što ću lupiti, ono da će mi gledati kada da mi neće kazati. Jer ću da se napravi da je spredni. Tako mi Gasto slomio nogu, kao i sprednje. Što sam mi rečio, ja slomio nogu 4 godine uslovno. I godinu i po dana zatvora. Ljudi se moji znači da spavaju, pošto sam prišla na polju. A to da, to da. Da vidiš šta će deći. Ali tvoje, da. Ali šta Ivana misliš, možda se on stvarno istinski na kraju i... On ti, e, upravo to. Ta njegova ljubav je jako toksična. Stani, Brendone. Jako, jako toksična. Jeber ti život. Puntac od u trenucima naše...